Evo malo je stidan. Kako ste? Dobro sam, a danas još bolje. Zahvaljujući vama. Čekali smo sinoć ko novu godinu. Jel tako? Dobar dan, reci njima dobar dan. Jel vi gledate možda sport preko GSS Medije? Pa ja gledam samo politiku, ne gledam ja sport, sport. Pa najčešće gledamo recimo Hayat, Pink, BN. Pa ništa, eto gledamo sportove, naravno za dijete gleda dječje programe, Hayatovce i Kids kanale i to je to. TV je upalim čitav dan. I najbolje da je možemo vratiti njene najbolje kafiće nazad. Preko dana zna biti Baby TV, znači zbog djece da malo gledaju i tako to, jer pretežno navečer. Zna biti preko dana recimo neke programe što sam promašila, vratim unazad pa gledam i tako to. Ili možda još da poradite na tome da više kanala da se mogu vraćati nazad 7 dana i tako to. Zahvalila se prvo njima svima, bratu, sestri, isto njihovim Facebook prijateljima, našim komšijama, nema ko nije učestvovao. Vaša ćerkica je sa vama na slici, a ste je vi fotografisali? Jeste, ja sam je fotografisala dok je gledala crtanje. Pa čuo sam putem Facebooka. Vaša je stranica to objavila i tako da sam, ovo je drugi put, prošlu sedmicu sam se aktivirao, ali nisam bio baš upućen, nisam znao kako funkcioniše i to, tako da nisam nešto malo lajkova privredno. Morali smo angažovati cijeli Facebook, odnosno sve prijatelje. Boga mi bilo je... Bez njihove pomoći ne bi ovo ništa bilo ovako. Tačno. Ovim putem želim da im se zahvalim svima na svakom lajku. Hvala puno GSS Mediji za ovo sve što nam je pružila da možemo gledati. Hvala velika GSS Mediji koja nam je omogućila ovako nešto. I hvala mojim prijateljima i rodbini koji su me podržali i koji su glasali svi. Zahvaljujem se GSS Mediji i nadam se da ćete biti svakog dana sve bolji.